Ovaj sistem dualnog obrazovanja u stvari treba da poboljša, to jest da reši najveći problem u Srbiji, a to je zapošljavanje mladih ljudi. Znači, kompanije treba da se jave privrednoj komori, a i privredna komora o svojim aktivnostima traži kompanije koje su zainteresovane da prime mlade ljude, da kroz teorijsko učenje se i pripremaju za svet rada, to jest direktno za njihovu kompaniju. Već smo čuli da je skoro 1000 kompanija izrazilo želju da prihvati mlade ljude, 19 profila je trenutno kroz konkurs uključeno u sistem dualnog obrazovanja. Deca će primati neku nadoknadu za svoj rad. Predviđeno je da u prvoj godini jedan dan provode u kompaniji, u drugoj godini dva dana, u trećoj godini tri dana i da su nastavni planovi i programi prilagođeni tom novom zakonu koji treba da krene od 2019. godine. Za Soko Banju, to je za školu iz Soko Banju, to je velika šansa iz prostog razloga što su tu konobari, kuvari, trgovci, tako da su to prva zanimanja koja će, to je profili i zanimanja koje će ući u sistem dualnog obrazovanja. Poteškoća je ta što svi mi smo svesni situacije od našeg privrednog trenutnog stanja i privrednog razvoja zemlje i jedan od zaključaka konferencije je da sve ovo treba da prati jedna odgovorna strategija razvoja naše zemlje i da, da kažem, primat u celom ovom procesu preuzme privreda, a ne škola.